ću da se pazim, obećanja sva ću da pogazim. A ti izvini, tata. Iako je često naglašavala da o svom privatnom životu neće više pričati, Katarina Grujić je prekršila svoje pravilo i za naše kamere otkrila kako njena porodica, a prvenstveno tata, reaguju na njenog dečka Marka Gobeljića. Ja sam već mnogo puta rekla da neću pričati o nekim svojim privatnim stvarima, ali mislim da već, u stvari sviđa, mislim da sam za to već i pričala, da je stvarno oduševljen sa izborom i naravno da nema nikakve zamjerke. Mislim, Marko je stvarno pre svega gospodin i džentlmen, tako se ponaša i kad je sam sa mnom i kad je sa mojim roditeljima, tako da stvarno nema nijednu zamjerku. Mi ne umemo da budemo diskretni, te smo pevačicu pitali da li je spremna da postane mama. Teško je to pitanje, ne znam da li mi se probudi, da li sam spremna ili nisam spremna. Mislim, kada se to desi, da je svaka devojka žena spremna na to. Tako da ćemo vidjeti o tom potom, to su već malo pitanja onako mnogo, mnogo intimnije i privatnije. A kako bi se njen Marko snašao kao tata? Pa jeste, naravno da je pažljiv, znam i kako se ponašam prema deci i od njegovih drugova i prema mojim lavom, tako da jeste, verujem da će sigurno biti najbolji tata na svijetu. Predugo sam sama plakala, previše sam tvoje ime zvala. Pre nekoliko dana pevačica je gostovala u emisiji Sceniranje sa Milanom i Snežom Borjan, pa nas je zanimalo da li se druži sa ženama fudbalera. Pa ja sam, normalno je kada uđeš u neku vezu da upoznaš svog partnera, prijatelje. Ja sam prvo upoznala Snežu i Milana i nastavili smo druženje, baš onako počne da se čujemo i viđamo svaki dan skoro. Upoznala sam još dosta njegovih kolega, ali žene nisam, tako da se jedino druži sa Snežom. A pitali smo Kaću i čiju titulu je teže nositi, žena fudbalera ili dečko pevačice. S obzirom da smo oba javne ličnosti, mislim da on, kada nas tako oslovljavaju u medijima, ne sviđa mi se to da ja budem devojka fudbalera, niti da on bude momak od pevačice, tako da jednostavno smo tu se nekako isključili. Jednostavno, Marko Gobeljić i Katarina Grujić su u vezi. A onda smo se još malo osmelili i pitali Katarinu ko je ljubomorniji u vezi. Trik pitanje. Pa mislim da nisam ni ja, ni ja, ni on. Jesmo li, Kaća, na dobrom tragu? Ima li istine da ćeš da staneš na ludi kamen? Ja ne volim da otkrivam neke moje planove, ali za sada, u stvari, kada bude došlo do toga i kada budemo odlučili, verujem da ćete prvi saznati. A za kraj, Grujićeva nam je otkrila da li će nekom novom pesmom da obraduje svoju publiku. Ja sam najavljivala pesmu Brat koju radi Ognjen Amidžić, koji ćemo otvoriti moj drugi studijski album. Ja se nadam da ćemo uskoro da završimo i spot, da otputujemo na jedno mesto, da snimimo i da onda izbacimo i da obradujemo, naravno, moju publiku. Hvala vama.